Nana Hana u Sitare je došla kao nevjesta iz susjednog sela Humci. U to vrijeme u selu nije bilo puta, ali Nana nam reče kako je begenisala svog hajirliju pa ništa nije ni gledala. Odmah po dolasku u novu porodicu Nana se kao nevjesta prihvatila posla i preuzela brigu o malu, ali i svim drugim poslovima. Iako je imala 7 djece, Nana je uspijevala da završi svaki posao. Sada u 102. godini jedino joj je žao što se njive ne obrađuju kao nekada. Da mi je ona mladost, kaže Nana, ja bih se ponovo vratila u ono vrijeme. Danas Nana uživa u društvu svojih sinova i kćerki, snaha i zetova. Obilaze je i mnogobrojna unučad i praunučad, a pohvalila nam se i bijelim pčelama. O Naninom bogatom životnom iskustvu saznajte u nastavku još jedne lijepe priče. Djeca neće jako ovoga posla priješnjega da smo mi radili, a mora se raditi djeca, valja živjeti. Mi smo radili tako, jer ja držala po 2 krave i volove, konji, i mogla se raditi, zemlja bila dobra. Bilo je zemlje dosti, imamo i zemljica dosti, ali vele. Ja, ne može se sad sve. Neće, niko kravi, nisi volila, neće. Kaže, ne vele se. A ja sam mogla. Neće ja. Nano sad krave, sad. Pa neće, kaže. Pa more. Da. Sad daj kupit mlijeko, sir, jel da kako? Ali ima, ima, hvala Bogu. A da ne ima, uzmeo li ga. Da li mu juža? Znači nije juža ovako oči. Ja. I mana dohvat ruke, ja. Ono te, tele, tele uzme, pa hrani, hrani, 2 godine, pa u 3 godine, ako se otrava. Ja. Ja znam ga 2 godine. Tako, pa tako i vola, uzme mušku, pa uzme, ako se sela krava, uzme se još jedna, pa rani dvoje, pa ima 2 vola. Rani za primenice, 2 nijema godine, uveži ga u jaram. E, tako se moglo živjeti. Izutra ga nahrani, sve to pripremi. Sve, nađi plug i zove se mi. Sada jako nema ništa, jako. Ali sad je dok čini. Neće, niko kaže smrde štale im sad, jel? Neće. Ja ovo ne mogu. Dok sam mogla, držala sam kada nije mogu se. Do skora vam držao kralj, jako. I ono, pošto djeca onda i... Ja. A ja teže im je sad i rano. Pa ne, da se vam njela dvoje. A jel ima još tamo ovaj, u selu, jel ima onako da drže krave? I... Ima. Jer znamo, evo, gdje god smo bili, uglavnom to je ima, jedna ne. Kuća, dvije, ima, eto. Ima, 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 ova komčija, ima dolazim, ima. Mm-hmm. Da, ima, dvije, jedna. Oko jedne podne, jedna tamo. Ja. Onako možda za ja. Sebe ima. Pa ja, pa ja, ima, ja. Prije se nije mogla zamisli kuća bez krave. Pa nije nikom, nije preglavao nikome. Ja, samo znam. Tako ima mlijeka i dad nisam. Ako ne, oni nije ima, idemo uze krave, odnesi. Kantu mlijeka i odnesi. Pa mu ja ne sjeba, ti izluj sebi. Ja. A tako je da sebi danesa, kad u tebe ne možeš ti. Ko imao svako krave, samo ako odbije, da se otravi, ne ima mlijeka. Ja. Kaže, odnesi joj, a da li tako je bolest, ali meni djeca. Ja. Kaže, samo tu mlijeko, ne sebi. I žive, iđeš, nosiš mave, nosiš za vrata. Ja. I ona izluje, ti sam mave prazom, kada kuće. Ali neka Nana pomagala se, jel de? Obilazilo se više i pomagala se, znalo kome šta treba. Jeste, to ono. Jeste htjela pomagala se. Nije džaba. Nije će dođe. Ako ti kupiš sijeno, hoće ti pomoći. Yeah. Daj ti njemu. Ako tako kopaš, isto tako. Yeah. Ako je on došao, tebi izićeš njemu. Ako nije on tebi jako. Mm. Ako nije on tebi kaže, pa je ne spavao, a ja radio. Neki joj jako... Sad, Nana, ne može se naći niko ovaj na polju. Nema nigdje žive duše. Ja odem dole, ovako gledam. Jer dole, ali ima masno, pa nema kuda. Nema samo zinja me raj, pa gledaj, ubijaj u ovu, gledaj, nema nikoga. Ko more hodat, pa i nekako. Ja. A ja sam prvo, mogla hodat trije. Sad ne mogu. Ne mogu, imaju kola. Mi svaki imaju kola, ne vukli. Ja. Ali kuć, kome ću doći da smetam? Pa ne smetaš, Nana, što ti pa ne mogu, pa ne mogu. Ja hoće i ziđem. Šta ću sam ja koji je kući. Pa i ubrzo sam onda vidio. Da ne odravo da moja sjedim ovdje i gledam kada hoćem. Ja. Ustanem kada hoćem.
Bilo ono dole, ne mogu, ja ne volim se ugovoriti. Jesam, ne mogu. Ovdje sam naučila i ovdje, a pane, ja sam zaspala. Ja. Sve ovdje, jel da, na ono, TV i sve. Sve mi voda. Imavalo smo i nju tako, si ide lijepo samo. Ja ovdje naučila najviše. Glavno što neko ja je radila, ja s njom bila ovdje. I živjela tako, kako je Bog naredio. Ja. Neka Nana, nek te samo ko što kaže pazi. I što najbitnije, nema šefa, jel da? Ja šefa nikad, ja da sad. Svako je svoj šef. Ja. Ja sad kažem, najmlađi je, pa imam šef on. Šef mu tam, Boga pita kakav je, ko je. Glavno ga ne tuče, ne da se tuče. Ali Nana, jesi sad onda žene šefovi? Jesu, nisu. Nisu, jel? Nisu. Hvala Bogu, oni jesu i sve žene, one što kažu majinke. One su došle da žive. I čem ti dođeš da živiš, ti poštiš onda gdje ti došao. Nema ti korist, on nije ljanska više. Kad tam ima, ne znam šta, tebi nema korist. Ti imaš ovu čašu, ona nije skupa, ali ako ti ne imaš, a ona da ima 10 neko tam, nema tebi koristi. E ti onda čuvaš ovu čašu svoj kad ne uđe. Samo ono svoje. Ono svoje, ono je tvoja. A što nije tvoje, nemoj. Oni, i sad tako je, hvala Bogu. Ja ne znam kad se nabavi nama. Ja nisam izabirala. Ja imam hvala Bogu snala, ali nisam izabirala. Mene nisam je bila da sam izabirala sa snima. Koja je došla i gotovo. Eko se je Bog dovoljno umri. Ali Aušić, tako mi je Amerijac, nije ga ona ubila, ja bi voljela da je bio živ. Ona je curca ostala, najstarija 6 godina bila. Ja, malo. Sve malo ostala. Ali eto, mi se pinje odhranula, poudala. I osjeća se u lijepa mjesta, u lijep narod. I što je imala uve druge, žive. Nije dala ni ja, još pobjegla i došla. Jesna, ono teško tebi ko majici, ali eto, ko što kaže, tako neka, je bila neka. Sudbina. Ja ne mogu. Kako ne mogu, ja najbolj slike njegove. Da nije slike njegove, ja zaboravila za djete. Kaj sam bilo 60 godina. Yeah. Ali ja, ovdje moja musela imati sliče. Ja imam, ovako su slike u albumu, u Tregeru. Ja, kad poželim, ja ako poredam, kad šta tu, hoće da vidim svaku kad mogu. Sve znam da mi je pomerlo, nema ga. Ali hoće da vidim sliku i onda ga upoznam da mi je bio. Ja, da se prisjetiš. Ja, ništa više. A on je mene sve poznao, sve. I sve imam slike. I ovako gledam, et. Tako mi Bog dao da nema nikoga. Jer koliko mi je kona bilo ovdje, nema sad nikoga. Nema znači od starijih ovako tu? Nema od mene, stariji nije. Ali tu negdje približno tvojih godina, ne znam? Nema. Nema, jel? Sve su mlađi. Ali su, joj, idem sa snahama. Malo i s mlađim progovoriti, jel? Ima, ja. Oni su snahani, onda imaju, znaje, imaju svoje na kolo. Ja nekada... Tako Bog dao. Evo Nano, ti da fajn sa snahama, pa naučila si se i na mobitel i sve. Evo su ovo meni kupili. Lijepo je onda sa omladinom se društi, jel da? Oni su meni joj kupili, nisam evala. Kupili i ona meni da zovu, ako hoće koga. Ako, ja znam se javi kad on zomni. Ali kad oni hoće zomniti, onda ona meni da nas zovu. Ja Nano, eto pa nek su makar to, ko što kaže, da može se javiti, evo onaj. Može li tako je ono video, zoveš da se vidite tamo? Ja, sam eto ovako danim, pol, eto. A ovo ti ovdje? Unuka, ovo je me unuka. Unuka reče i? I sin. Jel to najstarija? Najstarija sin, najstarija unuka. Aha. Čekaj da ovako da vidi kolega da može snimiti. Ovo je njegov sin. Aha, to je taj unuk što je u Sloveniji? Ja što je u Sloveniji, on je najmlađi. Ona su dva ženina, on i nije.
A gdje ti je kćerka ova, najstarija? Najstarija, Upškom. Aha. Upškom je ona bila, tako čovjek je umro, lani. A ona ima sin dole. A imam jednu brzniku. Uh-huh. Ali tu je opet, evo, Brčko, mislim, Čelić, opet dole. Ja. Ovim putem kad se ide. Ova je bila u Šizosko, je odlo sam s čovjekom. Uh-huh. Sad u penziji, ova dvoje, još. Sad neku živaju malo. Živa, radi, ako je naučila. Ko je naučio radi, jel da je u penziji, nema? Evo, žoba je, malo u penziji. Ja vidim, neki dan su nje rekao, sad imaš pare. Ima svoje penzije, imamo svoju. Kaže, pa ja, ima sedam, imaju djeca dobra. I djeca imaju. Ja. I djeca zavise o njima. Kaže, ako ti ne mene biti, evo ti još. Ja. Samo ne moja, kak je ono, jednako radi, ni svoj posao. Ali ne mora ih, ko što kaže, više uzdržavati, hraniti, ma kak, oni ma o sebi brinu. Oni se brinu o sebi jako. Ima ona jedan uzao firmu, ne no. Uh-huh. Sada izdržao ona Mohamed, ne znam kao reći. On je sad uzao i sva radnike, tu kao firme radi. On je jedan mlađi, ja, jedan ima dva sina, on ima pet ćeri. Uh-huh. Maš. Ima, nema sinova, curice. Nek se žive. Živi lijepo svima, ja se udala još dvije i nekoliko njega. Nema razlike, jel da nano? Nema, ba kako. Čili ili sin, sve. Nako, sve nako. Dijete je to sve. Iako nije, šeri hama, vaši žije se šeri. oni, ja let, neke eka djeci, kaka gozu. Ona se unučad, ja ne znam šta je kaže, neće me poslušati. Ja imala ta unčar, no nikad ne znam da mi ništa koje je rekla, nikad, ni danas sad. I kažu, nije sam ovakav, nije sam onako, ja ne znam. Oni kako iđu, oni mene gledaju ljube, koji i odrasli. Neki dan oni iđe, a ja gledam, možda ništa mi ne reče. Rekao, idem ne ode, kaže, nije. On rekao, ode meni ne reče, ni pola. Kaže, pa nije, ode sad za vrat. Kad je pošao, onda me ljubi, ba, ne, ja nisam da odšao, da odšao malo. Samo ja, izašao malo. Izašao malo, ja. Oni, ne imam, ne kažem da me mrze. Imaju oženjeni, imaju žene. Pa i one jake, da što su mlade, one sa mnom prijeđu i gledu su, i smiju se i... Pa hoće Nano da čuje, jel da koju? Ja, da dobije hoću. Koji savjet, ja, jel da? Ja, ima ovdje jedan, može jedan, ima dvojic, ima... To je ono tvoje, ima curca glava, je u školu. On radi, on u volnici, u zati. A ona ostane, pa ja vidim, što niješ ona gore? Ne nađeš, niješ sam, ni gore. Sam još, a on dolazi kući, što poveće, mora da ući. Sa posla kući. A ima kola da muši iđe s kola. Kažu, pa nema ni ona, ne meni, on je s kim odstati. Onako nema nekega, ima i suce dvije, ali udala se oba dvije. Pa dobro, hajde Nano, nije opet daleko s kola, ali sat i nešto, možda tako. Mlod je i on, i mlod. Završa školu, dok završa školu, da me dresovama bi 4 godine i tamo završe. Onda, da, on tu nedesničku. Mm-hmm. A nije ti hođa da bude, jel? Da. Či on biti hođa, ali oni pa češće mu nama komandovat, on ljud. Mm-hmm. Ne može se, bio je manje godinu. Bija. On je klanio ovako u Ramazan. Yeah. Pa što onda gore, da... Prebaci se, jel? A Nano, imaš, et, hvala Bogu, Allah ti dao da imaš baš puno, ja. Eto, i djece, i unučadi, i praunučadi. Kako je bilo kod tebe kući, koliko si imala braća i sestara? Imala sam samo jedničeć i dva vrata. I oba dva su umrla. I sestra mi umrla. I sad, kad su stariji bili, jel? Jako, ja. Ja, skoro je. Sestra mi je umrla skoro, ima 3 godine. Tako i brat, jedan, 2 godine još ne imala. O, jedan prijapis, ona 5 godina, oko 6 godina sad. Moje su braća umrla pomalo mlada. Mm-hmm. Oni su svi mlađi od mene. Ja. I koliko su imali godina? O, ja. Koliko su oni imali godina kad su preselili? Pa nemaju. Nemaju, još oni nemaju godina. Moje, ja imam sad 50, 100 i 3 godine, 4 koliko je. Ne znam ja.
Ne znam, nije. A ovdje nije se niko izišao na Sivane. Ja. U 80. mi smo mali. Brat me je umro mlađi. Najmlađi bio, a nije imao bar 17 godina. Ja. Jedan tako i drugi. Šestra i sada od 3 godina. To su u jednim godinama. A brzo život proleti, začas, ništa, ni 70, ko što kaže, ni 80 godina, začas proleti. A znam da su ono ranije uvijek imali više djece, pa kažu da ima ko radit po njivi. Pa da ima malo, bio malo. Jedna cijetka djeca rad, ako ima malo, valja malo čuvaj. Pošto mi čuvaj malo, dok možeš od Klemeška, olove kola i tam, veli kola da dava čest po ulici. Po ulici kuću. Kolo zrlo, čuvaj goveda. Jel se desilo kad nano da se izgubi koji? A? Da pobjegne, nije, jel da nije se smjelo, nije? Ne smije dole, se kući, jel? Dolazili su moje djece kući, izbižali. Oni su imali volove i oni za što je u jaram i u kola i još jedna kola i ode. Aha. I onda se ona čuva i nija čuva i bez zrba. I večeras ima kola zrba da uči kući. Sa vojne začera goveda. Pa se on pobježe opet u tu riku tamo. Ja, Boga, maljato se. Onda ko je bio ovčar, držao je ovce, čubu, srivu. Oni ko je malo manji, a ko je veći, nam malo veće posla. Ja. Odmah više, vanato sve ističi. Valjalo je, moralo je tako biti. Jer za njih je bila škola, jer je sve išao u školu. A jako, hamar rodi, a ne mogu školu. Sad je prvo škola, pa tek onda ostalo, jel da? A prije nije se sjećao u školu, ja sam me ićak išao, pa onda oni, ali dobro već sam pol sata kući i čuvaj gledaj prince. A kako, znam da su ono ženska djeca uvijek ostajala, mušku su obično slali, a jo, jer su braća išla, jer su braća školom. Išla, išla su djeca ženska, ali ako ima vrst pa iće vrstom, samičićom vrstom. Pa da iđe pošao mi da šuva voda. Ali malo, malo se je zrešavalo. To kad naraste, drugo je neke malo. A što ja budem malo veće kad imam. Yeah. Nema ići tam. Kod kuće i... Kod kuće radi posao i po njivama. I uči sofru, jel da, kako ja, se pravi? Odi vama, se... razvija pitu. Oni ostali, šedi, gledaj ovako, a njoj podaj. A ti gledaj, jel ta, nije tako, ovako. Ona ne zna, ošto nije. Oklagio, zvi se. Vrat se, pa napravi. Da nauči bolje, jo? Da naučiš, jer moraš sutra kad sam došao. Ja. Tamo ti kaže, maj, kumoj, već. Meni sve krvava izravićem, ja ne idem pomoć kraje, kaže, pa umiješ li? Umijem. Kad sam otišao sve krva iziđe, sa mnom odgovor dođe on, sa mnom. Ja pomoza. A on dođe se mu jeko biće. Nju uvijek nalazi ide, ovdje vidi koliko mi ikada stara namuzla sna, a ti ne možeš česu. A u mene je bila katka puna. A on iziđe, on se umiva, a on njega vijeknu, sina. Pusti češće, samo čuva dobro. Znači, ne odbi. Ja. A oni, evo nije mrško pomoć kove. Pomoze, vidi koja je mu vijeka donijela. Pa svi jede mu vijeka. Ja. I je sve krva ne dala. Dala je. I odmah prvo jutro da se pokaže, jel da se vidi da je snaha vrijedna. Pa ja sam rekao da ide, da ide. A ne bi oni rekli me, kube, ja ne znam, jel. A ja imala neku matir koji sve krvu uopala i gora bila. Sve krva, nije se ukla matir jesu. Nije me malo zvuku niko. Kad sam došla, nije me nikad ovako prsa mošla. Ja, i ne treba na ono. Nije me zvuku, nema kova. Izi da zvala se ko te uče. Slušaj što možeš. Koliko, znaš, najstarije žena. Yeah. I sluša, jer moraš slušat. Došao si i dobio sluga. E, on je ovdje da komandu je biće bijena. Ja biće bijena, nema govora. Ja nisam imala bijena, ali nisam ni komandovala. Ja idem, on ide, evo da idem. Ako on se ovako učinio, neće, ja mišta idem. Ja sam ropil kavu, zalim, onda pijemo kavu, on gleda u me. Jesi biće lopom. Jesam rekao, već je nekri. Kaže oni, pa ja kad čekam, samo da ja govorim, pa sam ja rekao kad sam izišla prirada. Ti je godali smrkovo se. Yeah. I pa nisam ja slidela. Još gore bi bilo, ja. Pa ti jedu, ja jedu, ti mene ošnu, ko ti jači. A ja tebe ne mogu ošnuti.
On smije pa ja kad pusti lupo tako. Nisam ga lupova. Samo, neću da se mi boli. A što kaže, majka bila lopov, jel? A mati je drugo bila. Pa do mati htjela sigurno onaj da se ne osramoti. Nije ono, mati dala. Da sve znaš. Nije, da. Sve da znaš. Sve. Ako si otišao na put, u nas bilo zbor, kuće što se zvala. Ako še malo fegler, lavuju. Lavuju. Nema, nema više vite. Ako je akšam, nije jako, neće. A u nas nije bilo jako akšam. Ej, je sako ima sjelo, ono dođe dobar domaći, penjer donese, sabire cure. E on popeje šeć, zavede srempa da ostaje, u sjelo popeje, upeje, dok je sve, po 20 komada skupa. Nema jako skupa. A pusti, jel da pusti otac? Jo, rodilo, jo. Pa pomelo je komšije, stuje. Uši otac ima nose domaći kakavi. Pa se domaći mjeri. I nije domaći umjerovanja. A mati kaže, a ja ću. Ja ću sjedat sa ženama. A vi še sam sjedat. Ja o tam nisim sjedat. Ja sa ženama. I ja, opet tu na očima, jel da? Ja samo da ona mora izvijeti da vidi šta mi radimo. A šta radiš? Ko mi žita? Ko mi žita? I luštiš ili ko mi žita? Ili on ješta? Ja, i kako je ono bilo kad se ljušti, nešto se da i ako uzme i cura, jel? No, samo on je oskini. On ljušti, ja ti oskini. Aha. Ko begi. E, nijekada, nijekada. I begenisali se. E, gotovo je. Pošto počne da odsad radi, a moji pojkar ko zna igrat. Igra, ko zna pija, pijeva. Nijet. Samo jedino nije bilo ko jako. Ono se za ruku palio. Ja. Sad ono da se ne izgube pa se uzme za ruku. Jako se ne za ruku i onda prije nije bilo tako. Ima za ruku. Nije za ruku, ni toliko. I ovako. Ovako, ovoliko, koliko ova kuća. Ovoliko se razvoji. Nadi, ako nadi kakav prud, govori još. Znači se baš da ni prud, a ti se odmah kreš još vidi. Znači ne bi ni prud dano. Pa no, ne valja onda ga lamit kad se priča, jel' da? Pa, odiđe doleko, ne mislim. Ako si jel, on sjede i prijela se i govori po vaško. To je nano da ne ga lamit, da tiše i priča i da lijepo, jel' da? Ja, ja. Ja vam znam, bila sarca ko ja, omladina komar. Ja, promijenila se vremena, nano, jel' da, skroz. Ja, jako ne bi... Ja, hvala Bogu, ne imam sa čeri. I u mene dok su ja čeri, bilo je vakijski režim. Ja sam bilo se prije, imam še 20 godina pogledala. I onda nama je bio se istim drugši. A ne bi moglo gledati. U mene je bila ove uove curca, koja je došla, zovica za njega. Tako je bila sremenici. Pa čovjek je poginuo, ona došla. I ja sam da sve su dala je u cinjica. Oni, ali nije ni ona išla. Nikada mi je omak nije došao ovdje. I na put, tam na put. I živi dole, mana, jako je djeca i kaj se. Onda bila pa šargija sam svira, pokudno poigrao. Poigrao je otvala svoje razmi, svak svoje kuće. Ko ima momka, ona voda momka, še ona je na ovoj. I oni vrati se zavljaju na kuću. Na očima. Da mat vidi da je mrušao kuću. Nema više ilišnji iz kućine. On bude na put, bude i onda ima kuću. A kako se nana ono ukradu onda? Jel se to čeka onaj da... Kada se udaš? Ja, da se udaš. Pa joo, iziđe. Sve javno iziđe još. Sve kuće. Kodo ponešto jel pa onda? Ja, joo. Ja svoje sve pokupila, zavijedala je na Lamđiću. I on bio na putu čeku njega i držao moje stvari. Kad su sada shvatili, on dođe po ume. Ja sam ću sve nisam na put. Nisam ni ozval, ovo je nije to dao. Nije mi sve mi. Kulika li je sviče im bila. Ja. Koliko ste godina nano bili u braku? Jel znaš možda? No, bili smo oko 40 godina. Pa već imao 40 kako je poginao.
govorim. Ja to sve žena slabila. Yeah. Samo ova nije najmlađišta je tu. Ja dvojica bili na oranju. Uh-huh. Ova su česli na oranju, a istruče se pogledali. Uh-huh. A bili još igra. Uh-huh. A gdje je poginuo? U šumi. Je vrla, uh-huh. Koga bukva. O, oh, baš. I što ona da naučimo čovjek da je vola. Hajde da što više da sjećemo. Ja. Da se pripremi za zimu. Ba, majec. Nije da niko gonio leta. Gonio sam sebe. Ma ja tako na ono što kažem, bilo određeno. Nije, ne mogu pobjeći. Ne može pa išao je, ulaz pa nije poginuo. Brat ja. Bio. Bio u Švabinu ratu. Pa. Bio je došao sa šobama. Pa kada ja. Se vrati, on se veća što je da radi. Koji go si. I on dao se iz kući, jedne prse za mene. I partizanima bio dok nije završio. Kad je partizani preuzeli, je trebao još da miljeni. E, aj sad u milici. Bio dvije godine u milici. Pa i tu godin bolje. Pa neće ni iši. I kad je došao, nije, poslije ga neće nikog. Neće niđi, neće na poslu. Svega sam čekala na njega, dosta. Doći pa kaže, kako ćeš, lijepo. Popisam živija, lijepo. Yeah. Bila mala, bilo se, ko što kaže, posla tu, mogla se opet živjeti. Imala zemlja dobra, yeah. Loga, jedna ludna rodi sebi, nama ih je ovo, no. Odgovi kravu, prodaj, tela, prodaj. I volove odrani, po četiri para, volova, para volova, držali pa da njene prodaj. A jedan drži sebi. I šljive rađale, tako isto išli da suši, predali. Ja. I moglo se, ko što kaže, i živjeti od zemlje mogu, i sve? Moglo se živjeti, sad ne bi. Sad je sličan drugi. I ne ima. Ljepša nano, jel da je bila vremena? Pa, meni ovako rekli, kaže, bilo budela, oni je do, malo, oni pa, oni viće. Rekao, znaš šta je, kad bi mi dala one godine, boljela bi oni život. Eto, kakav je bio? Kaže, ja, Ova pipika voljela samo kad bi one godine. Yeah. A s ovim godinama ne bi mogla živjeti. Yeah. Jer ne mogla raditi. Yeah, yeah. Ja, ali mene nije sam raditi. Ja svi od tada smo uključili. Ja i lakše i sad, kad se kaže u ovim godinama tu, da imam svaku moguć. A sad ne idem, ja sad ne idem nikuda. Ne radim. I gosta ovako pojedem, popijem, sjedim. Sad je nano vrijeme, ali da se uživa malo, sjede, odmori? O, ništa, ja imam malo problema nikakvije. Imam ja, hvala Bogu, ne rade u svojoj kući kako će. A ja sam mjesec dana. Moj sveno sa jedan. Samo ne kete, veće. U kola i na drugu mjesta. Nek ima. Ima i ovdje sa i. Jedna puna nenatka se ostaje, kada uđem, ako će umrem, neki da me ponestu još, šta im bude trebalo. Da si ti nano nama živa i zdrava još puno godina, ako Bog da, pa i da je do godine dođemo ovako da snimamo. Doće, samo ja vas nesam. Ja sam zdravi živi puno godina. Uzmi puno, to uzmi sam. Amin, hvala ti, da si ti nama živa i zdrava, hvala ti puno. I da se zdravi živi, koje daje seno, Krišna. Kogod je. Thank you.